Sutra će u Kolarićevoj zadužbini biti održan jedinstven novogodišnji koncert Big Benda RTS-a. Biće to najlepši muzički trenuci sa izabranim gostima iz celog sveta koji će zajedno sa našim Big Bandom posvetiti ovo veče Dušku Gojkoviću. Tim povodom sa nama je ovoga jutra Marko Đorđević, odgovorni urednik redakcije za džez i zabavnu muziku. Marko, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I sutra uveče u Kolarićevoj zadužbini za kraj ove godine jedan veliki džez spektakl, Big Band RTS-a, Stjepko Gut kao dirigent, ali i mnoge zvezde džez muzike. Tako je. Mi smo inicijalno trebali da imamo 7 gostiju, 2 će biti, nažalost, odsutna iz zdravstvenih razloga, ali sa nama će binu sutra uveče deliti Uroš Perić, Klaus Rajble, Martin Đakonovski, Fulvio Albano i kao specijalni gost jedan od najvećih džez bubnjara današnjice, Alvin Queen. Kada govorimo o Stjepku Gutu, trebalo i on ovoga jutra da bude sa nama, ali proba vam je već u 10 sati. Dakle, poslednje pripreme i znamo koliko je sarađivao sa Duškom Gojkovićem i u jednom od intervjua je rekao da je trubu počeo i da svira. Upravo zahvaljujući njemu, želim pre svega ovom razgovoru da se podsjetimo Duška Gojkovića koji nas je napustio u aprilu ove godine. Tako je, nama je svima ovo veoma jedno važno i emotivno veče. Duško je ostavio neizbrisi trag. Na kraju krajeva on je i početci njegove profesionalne karijere su vezane za naš orkestar i kroz celu svoju karijeru i život je dolazio, vraćao se, nastupao sa Big Bandom, snimao sa Big Bandom. Poslednji album smo snimili 2014. godine Latin Haze. Tako da biće ovo jedno veče stvarno posvećeno njemu i njegovoj muzici. I šta će sve biti na programu? Na programu će biti uglavnom autorske kompozicije Duška Gojkovića koje su obeležile nekako i Big Band RTS-a. To su uglavnom aranžmani koji su pisani specijalno za Big Band. Među njima će se naći i nekoliko jazz standarda u Duškovim aranžmanima koji su prosto našli mesto u ovom programu, ali jako je teško jednu takvu bogatu karijeru smestiti u 120 minuta, tako da je ovo samo jedan mali izbor onoga što smo pripremili za publiku za ovo veče. Karte su rasprodate? Karte su odavno rasprodate i to smo i pretpostavili, jer stvarno uvek kada je Duško Gojković u pitanju i njegova muzika, karte se prodaju mnogo napred. A kada je u pitanju Stjepko Gut, koliko često sarađujete sa njim? Stjepko Gut je ove 2023. godine delovao kao naš šef dirigent, tako da je i ovo stvarno jedna prava prilika da se zaokruži ova godina jubileja u kojoj je Big Band slavio 75 godina postojanja. I eto, prilika je da se ovaj koncert je organizovan u saradnji muzičke produkcije Radio Televizije Srbije, CBF-a i Duško Gojković Jazz Inicijative. Tako da, eto, stvarno jedan poseban način da se ova godina završi uz Duškovu muziku i sećanja na njega. Evo, rekli ste, ovoj godini Big Band Radio Televizije Srbije obeležava 75 godina postojanja. Zaista ste se potrudili, ne samo u Srbiji, već i u regionu, da održite brojne koncerte. Jeste li izbrojali ili uopšte možete da izdvojite šta je bilo najupečatljivije u ovoj godini? Pa ono što je važno ove godine da nam je izašao album posle nekoliko godina. U novembru mesecu je izašao album sa Francescom Santuccijem, tenor saksofonistom iz Italije i aranžerom. Imali smo nekoliko stvarno velikih koncerata. Tu je bio koncert Jumbo sa 3 Big Banda, sa Big Bandom Radio Televizije Slovenije i Hrvatske Radio Televizije. Imali smo mini turneju u 3 grada. Imali smo još važnih koncerata sa Jan van Duykerenom, solistom iz Holandije. Dosta koncerata je prošlo ove godine. Pripremamo već iduću godinu, iduću sezonu. Biće tu još lepih stvari i novih iznenađenja, tako da o tom potom. Hoće li tempo biti malo slabiji u sledećoj godini? Nema, kod nas mi smo sada zadali lestvicu i moramo da nastavimo tom ritmu. Dakle, svakako, sutra je u Kolarićevoj zadužbini poslednji koncert u ovoj godini definitivno i onda ćete malo da odmorite. Možemo da spomenemo i novogodišnji program Radio Televizije Srbije. Big Band tradicionalno i učestvuje i doprinosi raznovrsnosti našeg programa. Svakako, bit će i ove godine zastupljen sa jednim segmentom muzike koju mi pokrivamo. Biće tu nekih vokalnih solista, revijski orkestar, Big Band, u svakom slučaju nešto lepo za novogodišnju noć.
A pre svega toga, sutra uveče Kolarčeva zadužbina, Soul Connection se zove koncert u čast Duška Gojkovića, Big Band Radio Televizije Srbije. Tako je. Sve sam rekla. Sve sam rekla. Hvala. Marko Đorđević, urednik redakcije za džez i zabavnu muziku Radio Televizije Srbije, bio gost jutarnjeg programa. Ostanite i dalje sa nama, vraćamo se za nekoliko minuta.